Zdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi video i kao što možete da vidite, tu smo sa našim prijateljima ovdje na ovoj lokaciji. Jedan naš prijatelj je jedan od FBI agenta, to jest ratnika, to jest vojnika. Tako da, ima nešto za nas, ima nešto zanimljivo što hoće da nam pokaže, što hoće da podeli taj eksperiment sa nama. Vidite, SCP, on je izgleda član SCP, a ne FBI-a, kako god FBI i SCP, ja mislim da je to potpuno isto. Tako da idemo za njim, idemo da ga pratimo, dogovorili smo se da on vodi i da nam pokaže gdje treba da idemo kako bi stigli do te njegove tajne, mislim nije njegova, nego tajna SCP, te organizacije ili tako nešto, ništa nisam razumio. Okej, stižemo polako. Zanimljivo, zanimljiva mesta gdje se vozimo ovdje. Nikad ne bih rekao da postoji nešto sem ulaza za ove zgrade. Dobro, izađi napolje, šta u zgradi je? Nikad ne bih rekao da je SCP fondacija, to jest te baze da su u zgradi običnoj. Okej, upali smo ovdje i vidimo nekog mrtvog čoveka. Ljudi, šta se dešava bre s ovim mrtvim čovekom? Okej, idemo gore. Šta se gore nalazi? O, je li ovo neki znak na vratima ili šta? Nemam pojma. Idemo gore. Ovde? Jel trebamo ovde da uđemo? Otvaraj se, evo ga čovjek jedan. Ej, jel si ti SCP fondacije? Ej, jel me čuješ? Šta me napadaš, bre? Šta me napada ovaj čovjek? Ubite ga. Nati. Koji mu đavo, brate, mili? Koji ti je, bre, đavo? Što mi napadaš tako? Gotov je. Brate! Šta se desilo ovo? Šta se desilo? Zašto me je napao? Ne razumem stvarno zašto me je napao. Jer on, jel je on iz SCP-a? Ja ti ga poznaješ, ti radiš tamo. Jel je on odatle ili... Čekaj, ovdje ima neki kom... Šta je ovo? Šta je ovo? Neka mačka. Ljudi, ovdje je neka mačka, ej, ti znaš, ovaj ukrao monitor. Kako je bre ovo mačka, je li ovo mrtva mačka, je li on to ubio mačku? Nešto me podsjeća na neku mačku, ali ne mogu da se setim na koju. Ne znam, šta je bre ovaj monitor glupav, izbaci bre sve to kroz prozor, šta ovdje ima? Nema ništa zanimljivo, okej. Da li da ponesemo mačku da vidimo da li je u redu sve sa njom? Nešto mi deluje ko da nije, ko da je da ponesi obavezno. Okej, idemo odavde. Idemo odavde. Otvaraj vrata, valjda. Ne idemo sada do SCP fondacije ljudi, nego moramo da spasimo ovu mačku. E, možemo u SCP fondaciji da je spasimo. Šta mislite? Možda da odemo do njih? Ajmo. Idemo da spasimo mačku kod veterinara. Idemo, nećemo da se zezamo u SCP fondaciji. Možda nas izbaci, šta, ko ste vi? Ko ste vi? Ma, dajte bre, jel moguće da me napadaju? Jel moguće da me napadaju glupavi ljudi? Ovo su neki teroristi ili šta već, jel moguće? Mogu da uđem, brate? Šta si sa... Deš, gle... Kakvi bre teroristi imaju me neke moći, jel me zezaš? Okej, gotovi su. Gotovi su skoro. Gde je? Još jedan je ostao. Oni su neki što su izgleda pobegli iz SCP fondacije. Okej, uništi ih sve. Pobegli su izgleda iz SCP fondacije, neki klonovi ili tako nešto. I sad su na slobodi, okej, sad smo ih sve rešili. Ko bi rekao da ćemo da uradimo i neku misiju dok smo ovde. Okej, ništa. Ljudi, vreme je da spasimo ovu mačku, da vidimo šta nije u redu sa njom i da joj pomognemo. Inače da, stigli smo u SCP fondaciju, tu ćemo da joj pomognemo. Ljudi, zašto je stavljate ovde? Zar nećete valjda da joj pomognete? Što je ostavljate ovde? Zar to nije obična mačka? Nije obična mačka. Kako misliš nije obična mačka? Pogledam bolje. Pojma deluje mi kao potpuno... Obična mačka. Ne znam o čemu pričaš. Ne znam, neko... Možda mi deluje malo ko... Ko Cartoon Cat, ljudi. Možda je to Cartoon Cat, vidite kako je svi pucaju. Izgleda ne... To je mali Cartoon Cat. To je Cartoon Cat koji se još nije oformio da bude onaj veliki. Jel sam u pravu?
Da, tačno sam znao, mislim sad sam znao, pre nisam znao, mislio sam da je obična mačka, iskreno da vam kažem. Ali okej, znači, to je Cartoon Cat. Pomoći ćeš joj, zašto ćeš sad da joj pomogneš? Okej, da bežimo, da se sklonimo, ništa ne razumijem ljudi šta se dešava u ovoj fondaciji. Okej, ljudi, vraćamo se posle sat vremena i vidite šta se desilo sa mačkom. Da, ovo je definitivno Cartoon Cat. Lele, brate, ona mala mačka je bila Cartoon Cat pre nego što se mutirala u ovo. Sada je u nekoj većoj formi. Znači, SCP je namerno nas poslao tamo da bi uzeli tu mačku, a nisu nam rekli ni da je Cartoon Cat ni ništa. Sad rade eksperimente, okej, prijatelju, barem si mogao to da mi kažeš, jer znam da si ti znao za ovo, jer ti radiš ovde. Ja sam samo neki pomagač ili tako nešto. Tako da, nije lepo od vas što ste tako lagali, ali nema veze. Sada neće da poludi sad, izveli smo je ovde na neke eksperimente. Ovde napolje, na sunce, valjda će to da joj pomogne da odraste ili šta već, ne razumem, ja ne ništa, ja samo ovde pratim naređenja. Šta da bacim ovo što ste mi dali na nju? Dali su mi neku kuglu, čekaj, je li to ova kugla? Ja sam postao Cartoon Cat, ljudi. Ja sam postao Cartoon Cat, ladno. Ova druga mutacija Cartoon Cat-a. Prva mutacija je valjda ona mačka, ovo je druga mutacija. Okej, sad znači mogu da kontrolišem Cartoon Cat-a. Mislim, ja sam postao Cartoon Cat. I dobro, i šta sad da radim sa Cartoon Cat, što sam Cartoon Cat? Evo su ovi bre, gle što me pucaju! Gle što me pucaju ovi! O, evo vam! Lele, koje moći imam, dođi ovamo! Što me pucaju, koji đavo! Dođi ovamo! Dođi ovamo, glupavi teroristo ili šta god da si ti, dođi ovamo. Valjda, dokle god ih napadam, ja im uzimam životnu energiju i valjda ću da se mutiram u sljedeću verziju Cartoon Cat-a. Okej, dobro, ubio sam još jednog, dajte mi vašu životnu energiju da postanem najjači. Gle, pojao sam u glavu, ladno. Znači, glave moram da im pojedem svima. Okej, svima ću da pojedem glave i da postanem najjači. Okej, dođi ovamo. Gotov si, prijatelju. Šta radiš to, prijatelju? Ej! Okej. Izvadio me iz Cartoon Cat-a. Ej, polako. Šta radimo s ovim Cartoon? A, on se transformisao u ovu drugu mutaciju, treću u stvari. Ovo je treća mutacija Cartoon Cat-a. Okej, čekaj, jesi ti živ sad? Da, on je živ sad, može da se kreće. Više mi se stvarno ne postaje Cartoon Cat, tako da ne želim više da postavim Cartoon Cat, stvarno. Nisam se lepo osjećao i ne želim to više da radim. Kako god, tu je naš Cartoon Cat, on je sad na našoj strani i mi ćemo da se borimo protiv ovih terorista. I ajde da vidimo da li možemo da ih pobedimo, jer ovde je opasno, ovde rade razne loše eksperimente. Tako da moramo sve da ih sredimo. Okej, ulazi u njihovu bazu, ulazi Cartoon Cat. Ulazi, to je to. Uništen je ovde jedan security, upadaju u drugi deo baze. Odlično. Dođite bre ovamo teroristi. Dođite, imam jetpack, ne možete mi ništa. Lele, što su jaki, brate, ovaj me ne prepoznaje. Okej, jetpack radi svoj posao. Evo ti raketa. Gde je Cartoon Cat, ne znam. Evo ga, tu je Cartoon Cat. Ej, jesi dobro? Jeste, dobro je valjda, ajde ubij tog teroristu. Jel će da ga ubiješ? Lele, šta je uradio? Okej, ubio još jednog. Lagano, bravo. Bravo Cartoon Cat, ali kada ćeš da se pretvoriš u sljedećeg? Ja mislim da je dovoljno. Okej, pretvara se izgleda. Moram da ga zadržim pre nego što poludi, jer dok se pretvara on će da poludi. O, polako, evo ga. Ljudi, evo ga. Evo ga Cartoon Cat. Ojde bre, čekaj, nemoj da me ubiješ, ej. Sad je poludeo skroz. Jel, mene juri sad. Ladno, mene juri. Lele, šta se dešava bre u ovoj bazi? Sve je eksplodiralo. Jel me zezaš, on sve uništava. Cartoon Cat sve uništava. Gledajte koliki je.
izgleda da moramo da ga sredimo, jer postoje opasnost i za nas i za njih i za ceo svet ako ga pustimo na slobodu. Ako ga pustimo na slobodu, tu su rakete neke, čekaj, sve eksplodiralo opet. Sve eksplodiralo, okej, okay, da li može to da ubije Cartoon Cat-a, ja ne znam. Da li te rakete mogu da ubiju Cartoon Cat-a? Moram nekako da ga navedem na te rakete. Oooo, lele, sve eksplodiralo! Sve eksplodiralo, ljudi. Sve puca, ja ne mogu više ništa da vidim šta se dešava. Gde je Cartoon Cat? Gde je Cartoon Cat? Nije valjda preživao te eksplozije. Znate šta, ja ću da pobegnem odavde. Kontaktirat ću SCP fondaciju i ja i moji prijatelji brzo moraju da pošalju vojnike da unište tog Cartoon Cat-a jer je stvarno velika pretnja.